prvo ćemo obići malo našu stalnu muzejsku postavku. Vi znate da je ona smeštena u kući koja potiče iz 19. veka, tu postoji jedna godina 1948. I verujem da dobar deo vas nije bio. Neki su bili u zabavištu, možda neki u prvom, drugom razredu, ali većina mislim da nije. Posle toga ćemo pogledati mali video zapis koji smo uradili prošle godine, jer smo mi to lepo i pedantno beležili šta smo radili svakog dana, kako su naše lutke postajale sve lepše i lepše, od štapova pa do pravih lutaka. I onda ćemo videti kako izgledaju lutke koje ćete praviti ove nedelje. To su ginjolke, da tako dobro što kažem. Da. I onda će naravno i vaspitačica i gospodin Veljić porazgovarati ovde sa vama i reći vam šta vam je potrebno, koji materijal, odnosno mi smo obezbedili ono što je osnovno, a vi ćete posle, onako kako ste raspoloženi, kako vaša maška radi, tako dopunjavati ono što ste zamislili. Mislim da se slažete, ili tako? Da. Ja imam i neki mali domaći zadatak i za mame, vidim da su sada mame, prošle godine su bile bake i deke, sad su mame i bake. I tate je bilo, jasno. Stižu nam još. Ajde. Imam neki mali zadatak i za njih ko je raspoložen, ali o tom potom, da znači svi zajedno uradimo po nešto i dobijemo naše lepo malo pozorište, jer na kraju, u petak, kako smo to i prošle godine uradili, vi ćete sami osmisliti, predstavit će svaku svoju lutku ili ćete se dogovoriti pa ćete mali igrokaz, malu pričicu ovde nama da pokažete, tako da sve zajedno bude jedna fina zabava i fina priča. Sad ću vam reći zašto ovo sve. Igračke, dečje igračke su vrlo važni predmeti koje muzeji čuvaju i treba da čuvaju i postoji u svetu, postoji nekoliko tih muzeja u svetu, na zapadu, naročito u našoj zemlji, u Novom Sadu, je privatni muzej, drži jedna žena, a muzej nauke i tehnike koje postoji u Beogradu ima jednu zbirku koja se upravo zove zbirka igračaka, a kustos, znači jedna stručan žena koja se time bavi u Etnografskom muzeju, prošle pre nekoliko godina otvorila izložbu koja je pokazala samo lutke, vi ćete nešto od toga vidjeti. E, ja bih volela da i mi ovako igrajući se polako počnemo da u muzeju formiramo jednu zbirku igračaka. Neka su to samo lutke, ali ja znam da svako od vas ima i neku svoju miljonu igračku. Pri tom, najviše kad kažem svako od vas, mislim na starije, jer što je igračka starija, to nam je vrednija. Tako da bih voljela da pogledate možda i neke fotografije kod kuće imate sa lutkama, da li su vam mame i tate, deke, bake pričale o tome kako su se nekada igrali, kakvim igračkama. Eto, to bih ja voljela da mi na kraju, kad ovako sve prođemo, napravite vaše ginjol lutke, napravimo predstavu, da bar malo imamo i ovakav jedan rezultat. A sada bih zamolila da lepo ustanete, da malo čujete o muzeju, da prođemo postavku, šteta i graota je svakog praznika, gledamo zonu Zamfirovu i Ivkovu slavu i onda kažemo, e, to je snimljeno u našem muzeju. E, da vidimo šta mi ovo u našem muzeju sad možemo da vidimo. Kratko ću vam reći. Kuću je podigao ovaj namrgođeni čičica, zvao se Hrista Jovanović, ali su ga svi zapamtili kao, sećate li se? Mali Rista. Svi su ga zvali kao Mali Rista. A što? Bio nizak, bio mali. Sad nešto malo niži od mene, tu nešto kao i tako kažu. To je bilo davno. Idu nam još drugarice, samo izvolite. I on je podigao ovu kuću da je ovde živao sa svojom porodicom, sa ženom, sa decom. Nije, verujte, ni sanjao, ja mislim da nije ni znao da negde u svetu postoje muzeji. Ali 100 godina kasnije, ovo što mi ja pričam, to je 19. vek, znači počinje sa 1800 i tako dalje. A 1947. polako, od te godine, polako počinje se stvara i formira, osniva naš Pirotski muzej. Znači, zaista verujem da on nije sanjao da će u njegovoj kući biti muzej. Tako da ova kuća Malog Riste postaje mesto, postaje dom našeg muzeja. On se nekada zvao Narodni muzej, Etnografski, to sada nije važno. Da li znate kako se danas zove?
Ja znam da znate to. Znate, ja znam da Veljko... Što se kaže, Veljko Antić sigurno znam da ima likovi su potkovani. Muzej Ponišar. Muzej Ponišar. E sad, kakve predmete nama čuva ovde Muzej Ponišar? Šta mi možemo da vidimo? Vrlo su stari i mogu da nam ispričaju priču o tome kako su nekada izgledale tako malo bogatije pirotske kuće, ali gde su uložili vatru, gde su obedovali, jeli, iz kakvih posuda su jeli i pripremali, u kojem posudama pripremali hranu, pa kroz to da čujemo koji su zanati bili i tako dalje, mnogo, mnogo priča. I na spratu možemo da vidimo neke tako malo, ovaj je malo drugačiji prostor, koji nas više podsjeća na scene iz filma, ali opet dalje da nam ispriča priču o tome kako su nekada izgledali domovi Piroćanaca. Sve u svemu, mislite da su izgledali isto kao danas ili... Ne. E pa ajde malo lagano ovako da vidimo kako je izgledala crkveza. Možemo preskočiti kabel. Evo, mi danas imamo trpezarijske stolove, evo šta su oni imali. Imali su trpezu, male stoličice na kojima ste vi sada sedili, kako se veše... Tronošci. Ložili su vatru, kako se zove ovo mesto gde lože vatru? Ognjište. A da li je mama mesila hlebu kući i pripremala? Jeste, s onim. A kako se zove ovaj kopček gde se čuva brašno? Znate, vi ste čuli tu reč? I veliki i mali mogu da se reči? Način. Nočin. Ili način. E, tu su neke fine stradice, ja li ćošak iskreno mnogo volim. I kad krene priča, ja ne znam da stanem, ali najmilije mi je sito, onako fino pravo. Sito, i čemu služi sito? Da bi brašno odvajalo od onih... Da, i savjet mladim mamama, obavezno prosejte brašno pre nego što krenete, pravite kolače, bit će mnogo izdašniji, mnogo lepši, jeste. E, ove svi predmeti, ali to ćemo detaljnije, služe da mama umesi hleb i mama je mesila, kažu, i po 20 hlebova, a šta mište zbog čega? Bilo ih je dvoje, troje u kući ili... Bilo ih je više, pa stričevi, pa stine, pa tu cele, babe, dede, svako ima svoj posao. E, ovako neki uzrast novih momaka koji su nam ovde došli, imaju se domaći zadatak da bučka mleko. Evo jedna bučka. Slušajte, kad vas šalje mama da kupite mleko, evo, kaže, kupi 2,8, 3,2, 0,1, Da. Čega? Da. Posto mlečne masti. E, mlečnim mastima se bavila ova bučka. Odnosno, ovako momci kao vi, imali su za domaći da izbučkaju mleko i te zlotvore mlečne masti izbaci iz mleka. E, ali nisu se one bacili prolivajući. Ostala je surutka koja je vrlo zdrava, kad vas teraju da pijete surutku, popijte obavezno, ali je ostajala ta mlečna mast od koje se pravilo maslo, a maslo je služilo, šta mislite danas noće, o čemu je služilo? Da se priprema hrana. E, to ću da kažem, danas kad čujete ono nešto je trebljeno na maslu, obavezno probajte, mnogo je lepo. U ovom delu postavke možete vidjeti predmete pirotske grnčarije i zapamtite za sada da su pirotski grnčari bili vrlo poznati, kako se to kaže, majstori na glasu. Kad kažu da su izlože svoju grnčariju, otidu negde na vašar, izlože grnčariju i kad kažu da pitaju ih odakle, oni kažu iz Pirota, e, to je bila prava preporuka. I to je značilo da su u startu već imaju jedan veliki plus i da ljudi bez sumnje u te proizvode kupuju. Da li je to grne, pa da spremaju hranu, da kuvaju čorbu. Da li je to možda ovakav jedan šepender, bokal za vodu, ali najčešće za vince. Da li je to možda bio nekada, a šta je ono? Hestija, ali ja mnogo volim ono drugu reč. Stovna. Makedonci kažu, tu su bili skoro stovna, a mi kažemo stovna. Eto je jedna stovna. Stovna. Stovne kraše.
Pa onda može rukatka dvojanka, evo, za kiselo mleko, pa evo je rukatka velika. Da se, šta mislite, čemu je služilo ovako jednu ručku? Da možda se nosi za kiselo mleko i kad se skuva, a uvek je bilo neko ko je radio na njivi, jeste? Da mu odnesu deca. Sigurno nije bilo automobila. Polako se penjite, ja ću sad da upalim svetlo, da nam bude lepše. E, sad smo ovde na spratu i tu možemo da pročitamo jednu godinu. 1848. 5. april. To je godina kad je kuća završena, kad su majstori završili svoj posao, kad je Rista bio zadovoljan i prezadovoljan i urezao mašala Hrista Jovanom sazida ovaj dom, svoj dom, 5. aprila 1848. godine. Tako da, zahvaljujući tome, mi sada imamo ovu godinu koja nam ovaj lepo jasno kaže kad je kuća završena sa gradom. Ako se malo prošetamo sad ovim prostorom, vi ćete mi reći, sad malo pogledajte, jel ovo sad više liči na, neke, na naše domove ili onaj prostor dole više liči na naše domove? Ovaj. Ovaj prostor, jeste. Yes. Tu je više tako neko vreme bliže našem i polako smo napustili 19. vek i sad smo već na početku 20. veka. Ali, mali Rista je ostavio kuću koja ima nazive soba, znači svaka soba je imala svoje ime. Tako da imamo srh sobu gde su čuvali odeću. Pa onda imamo dve sobe, mušku i žensku sobu, gde su posebno sedeli muškarci u muškoj sobi, naravno, i žene u ženskoj sobi. Pa je onda ovo spavaća soba koja je pripadala unuku malog Riste. I naveštaj koji vidite, predmeti koji vidite u ovoj i u ovoj sobi, to su predmeti koji su bili u kući. Koji nisu muzejski predmeti, samo muzejski predmeti, nego imaju tu autentičnost, odnosno upravo pripadali su unuku malog Riste. Onda je postojala krevet soba, koju ćete tamo da vidite, i prekrivač na krevetu koji je, kaže, mali Rista kupio u Carigradu. Pogledajte. Carigrad je Istanbul. Carigrad je Istanbul, a Carigrad je Istanbul. Nije bilo granice, došlo je posle 1877. i on je poslovima bio vezan za Carigrad. To je bilo sedište opinom su carstvom, kaži. Pa kad se malo ono od ozgo iz vazduha gleda, jeste. I ono najvrednije što ima kuće, to je krov. Pa je pokriven ćeremidom, pa je baš onako neka, kako kažu stručnjaci, razigrana forma i tako dalje. A sve zajedno, ovo što vi sada gledate i ova mala priča koju sam ja gledala da bude što kraće, da se ne bismo došli do nečeg baš drugog, govori vam da ste u kući koja je vrlo vredna, prvo, što je potiče iz sredine 19. veka, što ima vrlo retku arhitekturu, znači karakteristike njene, onoga kako je podignuta, više ne mogu da se sretnu toliko u Srbiji. Ranije je materijal drvo i zemlja i životinska dlaka, bili su materijal od kada su se pravile sve kuće. Međutim, danas je to vrlo retko, porušile su se, izgubile, nema ih. I treći priča je o malom Risti, priča je o tome kako se nekada živjelo. I kada sve zajedno sada pogledate, vi možete malo ovako, može da vam bude malo jasnija ta priča o tome kako se nekada i u tom prostoru u Pirotu živjelo. Ja sam od toliko kratko htela da vam kažem, vi se sad prošetajte, ja vas čekam dole, pa ćemo onda da pogledamo. E sad, primetit ćete da nema igračaka i nema lutaka.